something to be added on, but not a great deal. Oh, yes! What a tremendous shot from Jankovic! And really no chance at all there for Clemens from that tremendous free kick. Čuveni fudbaler Slobodan Cole Janković, rođen je na beogradskom Dorćolu 1946. godine. Odrastanje u siromašnom posleratnom periodu nije učinilo da nosi loše uspomene iz detinjstva. Naprotiv, kako kaže, vesele dane provodio je na ulici sa drugarima uz neizbežne dečijene stašluke karakteristične i zamislive samo za to vreme, kada je sve bilo ivičeno naivnošću, ali i manguplukom. Fudbalsku karijeru započeo je u Crvenoj zvezdi, prošavši sve klubske kategorije. Godine 1958. postao je njen standardni član, a boje beogradskih crveno-belih nosio je sve do 1975. sa povremenim pozajmicama slogi iz Kraljeva od 1966. do 1968. i slovenačkom Mariboru u toku naredne fudbalske sezone. U oba ta kluba Janković je beležio sjajne partije, pa je posle narodski rečeno pritisaka medija i upućene javnosti uopšte, tada jedan od najboljih jugoslovenskih fudbalera i najbržih na evropskim terenima, vraćen na beogradsku Marakanu. U većem delu plodonosne karijere, kada je reč ne samo o zvezdi, trener i svojevrsni životni učitelj, bio mu je Miljan Miljanić, za koga Cole kaže da je najbolji s kojim je sarađivao. Sa zvezdom Janković je osvojio pet trofeja, dve titule šampiona države 1969. i 1973. Kup Jugoslavije 1971. trofej super šampiona 1972. i kup prvoligaša 1973. godine. Najzapaženije mečeve Cole je zabeležio protiv velikana evropskog fudbala poput, pored ostalih, Liverpoola i Reala iz Madrida. Ljubitelji fudbala se zasigurno sećaju tišine na Anfieldu nakon Coletovog gola iz slobodnog udarca sa 20 metara za konačni trijumf zvezde, ali i poduže penal serije u četvrtfinalu Kupa pobednika kupova, kada je uz golmana Olje Petrovića i Slobodan Cole Janković bio sportskim rečnikom rečeno junak utakmice. Posle bezmalo dve decenije u zvezdinom dresu, Janković je pri kraju sezone 1975. godine otišao u Francusku, zaigravši za Lens. Nameravao je da u tom klubu i završi karijeru, ali mu je dve godine kasnije stigla unosna ponuda iz Osijeka, pa se Janković vratio u Jugoslaviju i zaigrao za istoimeni klub, gde je pored velemajstorskih poteza na terenu pokazivao nemiran mangupski duh i van njega. U, kako smo napomenuli, plodonosnoj karijeri, uz brojne fudbalske asove, kakav je Cole Janković i sam bio, ostaće zabeleženi podatak da je u Njujorku, u Buffalu, igrao u timu sa fudbalskim velemajstorom Eusebijom. Slobodan Cole Janković igračku karijeru okončao je u beogradskom Sinđeliću. Sa Coletom smo razgovarali o poznatim i manje znanim detaljima sa terena i uopšte iz života. Počeli smo ovu storiju mestom rođenja i odrastanjem. Da krenemo onako kako život nalaže, jel te? A to je detinjstvo. Vi ste rođeni na Dorćolu 46. godine nakon završetka Drugog svetskog rata i često pominjete da ste odrastali u nemaštini i da je to bilo siromašno, ali lepo detinjstvo. Pa ja ga, pošteno kažem, ja ga ne bi menio za ovo vreme. Jeste bilo siromašno, jeste bilo bedno, jeste da nismo imali ništa da jedemo ni... Ali je toliko lepo bilo druženje, tako druženje ne može da se ovde sada. Danas se druže ljudi iz interesa, a mene to strašno nervira. Jer ja imam
možda i jednog prijatelja u životu čuje da imam, to je tačno, ali mogu da imam 100 drugova, a 1000 poznanika. Znači, mora se da se pravi neka... Šta ja, ne znam kako da to nazovem, ne mogu da uporedim to, ali što se toga tiče, tih detinjastih druženja, to je bilo fantazija. Kako izgledao, možete da se prisjetite, kako izgledao jedan vaš dan, kada ste bili, ajmo, to je period pre Zvezde. Pa to je period pre 58. godine. Tako, ja sam 58. došao u Zvezdu, a u tom momentu, što sam imao 11-12 godina, strašno, baš sam malo pre rekao, strašno je bilo nemaština i beda. Imali smo, ja i brat smo imali pokojnu majku. Oca nismo ni upoznali, ja sam ga upoznao kad je umiro. Tad me dve njegove čerke iz tog drugog braka su saznale za mene. E onda su došle da me upoznaju. Onda on teo da ih bije, cepo im, nije mi ošto jasno zbog čega, cepo im je sličice, jer tad su skupaju oni albumi. I onda kad vidio moju sličicu tamo, jer sam ja već posle kasnije u igru u Zvezdi, ja sam njih upoznao kad su one imale 36-37 godina. Mislim, sad ja već imao 40 i nešto. Tako da, mislim to na stranu, ali beda je bila stravična. Ja znam, ja ujutru kad ustanem, ja znam da moram da idem u školu, a bežao sam iz škole, da bi išao na stadion Zvezde, da treniram 58. godine. I uvijek sam se kešao na tramvaj, odakle mi pare. U Beogradskoj ulici dole kad spuštate na Slavi, uvijek je bio milicajac sa pendrekom i uvijek je nas čekao, po 4-5 smo se kešali. I onda nas tu prebio, onda mi trčimo pa gore, gde Pavik imao klub Četvorku, tu ga stignemo od tramvaja, pošto uspori tu ga stignemo i tu sam se kešao i tako sam ja svaki dan išao na trening. Umeđu vremenu, ja sam pre podne kad nemam to, kad navodno u školu idem, ja odem na Bajlonovu pijacu, tu sam i rođen u Knez Miletinoj. I idem pa ukradim jednu papriku, pa jedan luk, pa jedan paradajz i jedan krasac, to se zna. I to smo mi svaki dan jeli, malte ne. Jer brata sam imao 5 godina starijeg, ali on, njega to nije interes, on se bavio, on završavao školu neku, ne znam ja koju, trgovačku. I njemu nije, kao neka sujet mu nije davala da on krade. On kaže, on je smatrao to krađom. Ja kažem, Đorđe, to nije krađa. Ovo je pozajmica, kako danas kažu, pozajmica. Ja samo pozajem te praze, da imamo da jedem. Nismo imali šta, nikad čamak nismo imali. I onda majka dođe u 3, pošto je radila u industriji duge boje lakova, dođe u 3, gleda, spremi nam tu salatu, nismo ni to znali da spremimo, kupi hleb. To je sve bilo što smo jeli i onda ono ode i pere stepenice po kućama da bi imali šta da jedem. To je jedna stvar, a druga stvar što je još gora bila, tragično je, nemaš, kad dođe zima, leto je još i lepo, ali kad dođe zima, to je strašno, se ukoč. Mi smo imali neki smedrevac, neki, a imali smo jednu sobu, u podrumu smo živeli i tu da i uvaj i osve, samo smo mi dobili kao vešernicu neku i tu smo mi napravili jednu sobu i tu smo živeli. I meni majka kupi, tada je bilo strašno skupo da se kupi džak. I ona meni kaže, slušaj sine, evo ti džak, ideš na Dunav stanicu, doneseš ugalj. Jer nemamo da kupimo ugalj, a zima da se smrzneš. Ali kaže, ako ti uzmu džak, nemoj da mi dolaziš kući. Znaš, je bilo strašno skupo, a ja ne znam šta da radim. I onda ja odem ispod... na Dunav stanicu ispod vagona, znači ono, otpada malo ugalja, malo čuvara, bilo stalno, nisi mogao da kradeš, znači je bilo beda, stvarno je bila siromaštva i beda. I ja tu kradem ugalj, stavim 50 kila na ležu, ali ja mali, ne mogu da nosim, pa vučem, pa nosim i donesem, tako. Tako da se ja svaki dan ili svaki drugi dan sam morao da idem da, nisam morao, ali u stvari morao sam, realno morao sam. Snalazili ste? Da se snalazim, da krademo ugalj, da bi mogli da prođemo u životu, inače gotovo umrli bi. To je neverovatno bilo. I onda je, mislim, jedna nešto vrlo interesantna situacija. Majka dobio od nekoga iz firme prase od 10 kila.
to u 14. godini vaše je bilo, kada ste probali prvi put meso ili govorite, kada ste čuvali prase u kući? Kad smo čuvali prase u kući, da. I sad smo imali jednu sobu i njega smo stavili, ja i brat smo u jednom kretu spavali, majka u drugu, a imali smo korito. I Bela, mi smo je zvali Bela, lepo ono poraslo, mi odvajamo usta njoj damo. I ona spa, onda je mi kupamo. Jedan put smo je stavili između mene i brata kao da nas greje. Ladno, mislim, stvarno je, jeste. Ali, jeste smešno, izvinite. Ali je strašno bilo. I ja, ja kad im rekao, Bože, rekao, majko, a gde ćeš ti? Gde ćemo, kad ovo, koliko će biti? Kaže, bit će na 100 kila, pa ćemo da je zakoljamo. U redu, a gde ćemo s tim mesom, šta da radimo? Ona me gleda. Pa nema frizdera, tad nije bilo frizdera, možda neko i mučnije imao, ali mi nismo imali. Mi kaže, vidiš ovo dvorište veliko, vidiš tu svi stanari, svi kopamo zemlju. U zemlju stavimo, u kesu stavimo i to ti dođe kao frizder i tako se čuva meso. Pure, ko nisam znao. Dođe 100 kila i mi je rekao, sutra preko idemo da ga koljemo. Pojavi se plava bolest i prase nam umre u kući. Cijele godine mi ga hranimo da bi imali da jedemo i umre, crkne i rekao je sada gotovo. I tako da, mislim, od tad sam počeo da mrzim životinje, mislim, to ne u kontekstu da ih mrzim ovako, nego nisam volio da nam budu blizu. Evo, to mi se deli, ipak je to moje detinjstvo jedno koje će mi uvijek ostati kao što mi je ostalo u trajnom sećanju, eto, to je to. Kolika je nemaština bila, ono što sam malo čas rekao, jeste to da ste vi negdje izjavili da ste u 14. godini prvi put probali meso? Jesam i to sa Zvezdom, išli smo na Ub, tad smo išli da ukrademo od Dragana Đajića. Jer mi je rekao da ima jedan dečko koji lepo igra na Ubu i mi odemo da igramo utakmicu tamo. I igrali i dobili, mislim koliko je to bilo jadno i bedno i smešno i ne znam kako da ga nazovem, jeli smo, pasovi smo dobili. Međutim, stavili su svima nama po jednu gajbu grožđa. I sad smo imali jednu šehe, smo ga zvali Trajković, koji je u Švajcarskoj sada, ali igrao kao tu halfa. I toliko smo bili gladni, da on nije mogao da čekao, nego on u pasovi gurne. Smešnost, majke milne, pasulj gurne grože i tako jede i pasulj, ako si ti normalno, gleda da mi je neko ukrao. A svi smo dobili pogaj. Mislim, strašno, stvarno je bila be. I tad smo Džaju videli prvi put igra, on igrao za njih. Više mnogo od nas, bio onako, vidi se da je igračina. Baš tad je već bio igrač i poslije godina je došao u Zvezdu. Vi ste 58. godine do 75. godine proveli taj period života u Zvezdi. Do 73. godine vas je vodio Miljan Miljanić, je li tako? Tako je. Dve godine, odnosno dva puta ste odlazili na pozajmice, u Slogu iz Kraljeva, pa Maribor. Tako je. I 75. godine, kažem, konačno ste, kažemo, završili karijeru sa Zvezdom. Tako je. Fudbalsku. U kakvom sećanju će ostati ta 58. godina? To je cela jedna generacija, odnosno osam fudbalera, sedam ili osam fudbalera je... Ja mislim da je sedam igralo za prvi tim, što to nije u istoriji se desilo, niti će ikada, ja mislim da se desi. Recimo tu je Trifke Mihajlović igrao, donao nam je dve, tri titule Trifke i tu jako je bio rezerva uže zadnjih 4-5 minuta ili šta, i da, gol. I uvijek je Zvezda dobijala te utakmice, tako da Trifke, pa Kule, Ačimović, pa... Boško pokojni, Kajganić, Mitiš koji je debito jedino od nas sviju debito u Splitu i bio kriv za gol i više ga nisu stavljali u tim. Karasi, ja, moja malenkost, bili smo, znaš, sedmora je bilo koji smo kasnije ušli u prvi tim Zvezde. Miljan je to radio fenomenalno, ja nisam u životu nikada ni sreo, čitao sam, ali tvrdim da nikada bolji trener u istoriji Jugoslavije ili Srbije neće biti kao što je bio Miljan. Iako vam je, kako ga vi zovete, Čiča, otkinuo dve godine, odnosno otkinuo dve ili tri sezone i 200 utakmica u Zvezdi. Jeste, jeste. Otkinuo mi je mnogo utakmica u Zvezdi. Ali ja se nikad nisam mogao ljutim na njega, jer
Ja sam bio neki mangupčić, volao sam život, volao sam kafiće, volao sam da idem u diskoteke, volao sam devojčice, pošteno kaj. To je tak bilo vreme. Nisam bio ko ovi, neću da imenujem moje kolege, koji su dođu posle treninga kući i gotovo. Je li Miljan jedno napravio grešku, nije grešku, napravio je fenomenalnu stvar što nas sve u 22 godine poženio. I Kuleta, i Karasija, i mene, samo da ne bi zujali, da ne bi skitali. Računa, ima ženu, žena će te čuva kući, znači, gde ćeš di ideš? I to je Milja napravio jedno po meni, za njega je to fenomenalna stvar, za mene nije, ali dobro. Pa onda nas je odveo u gradsku bolnicu kao na neki specifički pregled, nas, ceo tim. Mi odemo, on, sve nam izvedi krenike, po tri dana, sve. Nevero, imao je neke bisere čudne, ali je, mi nikad posle više nismo ni bolesni bili, ništa stvarno, niko se nikad nije povredio, sem što sam ja bio slomio ruku i džaja nogu. U principu nisu bile te prepone, da kažemo, ko danas, pa malo pa pucaju mišići, pa ovo, to kod nas nije bilo. Miljan je stvarno bio vrhunski stručnjak. Mislim, nemam reći, stvarno je bio vrhunski. Kažete i malo čas da je bio veliki psiholog. Psiholog je bio stravičan. Užas, tačno je znao, ja sam recimo jedno veče bio u Požarevcu, zvali me neki tamo zvezdaš, aj dođi, pravi me neku žurku, ono. Ja odem, ali dobro, tišno zato što je bilo utorak ili sreda, nije bilo ono, utakmice. I ja dođem ujutro, tamo pevao sam neku pesmu i on je sve znao. Ja dođem ujutro na trening i trčim i ono, ajde, kaže, šta je, nešto si umoran, ako nije, nisam čičao, tamo posle, ja tera. I on počne pevati tu pesmu koju sam pevao. I ja ga samo pogledam, rekao, mogu da idem u slačionicu. Ja znam šta me sleduje, kod njega nema. Ja sam jedini igrač u istoriji Zvezde koji je igrao, koji nije igrao ošte utakmicu. A ušao sam igrao. I to u Čileu. U Čileu, mi na nekom turniru, mi, Spartak Moskva sa ovim, kako se zove, Lavom Jašinom, kolo-kolo i ne znam, ne znam, ali jedan mnogo jak tim od njih. I ništa, ako kolo-kolo pobedi, on je prvi. Ako mi igramo nerešeno, mi smo prvi, a ako izgubimo mi, onda je CSKA taj prvi. Ne znam kako, već Spartak, ne znam za koga je igrao. Za CSKA. Ide ovako da, i meni Miljan, 84. minut. I on mi kaže, ajde, zagrevaj se. Ja bio rezerv. Ja besan, ako prvo što sam rezerv, rekao, dobro, nema besan. Ja nisam obukao cipele. Još nisi obukao cipele, brzo ulazi. Ja nisam, ja samo navukao cipele i ulazim u teren. I u tom momentu, Trivke pravi faul, ali pravi faul na jedno 20-25 metara. I sudija svira penal. I ja tu, uvek ja. I ja tu skočim na sudiju i o meni crveni karton. Mi je nije video. I ja kako sam došao, ja se vraćam. I sedmo na klupu. I Mija me gledala, znaš, ne gledala on. Znaš, decole, pa što, jesam ti rekao da ulaziš unutra? Pa rekao, ja bio. Gde si bio? Pa što si? Pa rekao, dobit crveni karton. $100. A toliko smo imali za celu tu nestole i kaznili. Tako da, mislim, on me u stvari i voleo, jer je voleo mangupe. Ja sam u suštini bio pravi mangupčić, onaj beogradski, dorčarski. Voleo sam te, a on je to voleo, ali voleo normalno i disciplin. Tako da je, ali mislim, mnoge stvari, ne mogu da pričam još mnoge stvari, on mi po 23 utakmicu u prvenstvu sve dobijemo. I idemo na Ofkovo. I Miljan gleda, kaže, o, pa vi ste gotovi, pa vi ovo. Izgubit ćemo danas utakmicu, gde da izgubimo, kakvi šta imaju Sanje i nemaju nikog više. Sanje nam da dva gola i te dva gola iz ofsajda, ali jeste bio, ali nema veze, 2-0 izgubimo. Kaže, šta sam ja rekao? Majke, pa mi protiv Liverpoola isto. Ako nemate ništa protiv, na Liverpoolu ćemo se kasnije malo osvrnuti, ali ono što stariji poznavaoci fudbala govore da su te turneje po Americi bile najinteresantnije za vas, odnosno za igrače Crvene zvezde. Pa znate kako, mi smo odlazili,
uvek u decembru mesecu na turneju. Idemo vrate se januar, februar, ili tako? Ne, vraćamo se negde oko 20. februara, crni, svi preplanuli, ovde već snega nema, 28. obično se igralo, 28. ili 26. počne u februar ili prvi dana marta počinje prvenstvo. I mi smo uvek harali to proleće. Počinje zvezdino proleće. Uvek, da, uvek. To se znalo. I stvarno smo igrali tamo uvek jake utakmice. Miljan je to guro, forsirao na jakim utakmicama. Onda nas terao u 12 sati kada je 40 temperatura da treniramo. Tako i meni i pokojnog Žiku Jeftića, pa smo mu zapamtili, više nikad ga nismo pitali ni za šta. I između ostalog, lepo je bilo, lepo je, mnogo je lepo bilo tamo. Majke, sećam se, Bleki Bogićević je bio, se zabavio sa Vesnom Vulović. I tad se srušio avion. A mi bili u Bogoti, u Kaliju, igra neki turnir, i gore ja vidim ono mafiju, ono, tad je onaj vre, valjda vlada, onaj, kako se onaj... Pablo Escobar. Da. Ja vidim avioni samo sleću, uzreću, vidim, bo idi, reko bezi, i nema veze, i mi tu se zafrkavali, baš onaj... I Miljan tada dobije čerku. Uh-huh. I sad, ali pošto ja bio na četvrtom spratu, na petom je bazen i on sedi, on je spavao čovjeka tu u životnici, on je spavao 3-3,5 sata u toku celog dana ili noći. Nikad više nismo, to je neverovatno. I on nešto piše tamo i ja čujem, čerka, kako, Zorka. Eko, evo moj šlak, sad ću da ga zaludim, i ja ugačem, i izrađem gore, ko čiče čestam. Šta će? Pa reko, dobili ste čerku. Šta ti presušiš? Moš buramu, no. I otanu me dole. Mislim, ja sam volao tako da se šalim, ali i on je volao se šali, ali je bio strašno strok. Mislim, to ne. I u stvari počnem da pričam za Vesna Ulović. Da. I za Blekija Bogićević, zabavljam se. I dođe od Mikija Nokovića, on isto bio u ekipi, dođe neki stric njegov koji je pobegao 40. godine tamo i živi tamo. I on dođe i donese na novine, kaže, ljudi, kaže, pa avion jugoslovenski, ovo, svi poginuli. Kaže, ne znam se, kaže, šta je sa Vesnom Vulović, znaš. I ništa, i mi se dođemo, znaš, ono, Blekiju sam rekao, i Blekiju se čuvar, kaže, šta? Pa rekao, devojča ti bre pala jer izgleda je poginula. Ne smijem da lajem, šta je rekao, bebe, mate, znaš ono, šta traži, kaže gore, na toj visini. Mislim, budala bio, kompletna budala bio. Tako, eto, to su neke dogodovštine, ima mnogo. U New Yorku hteli da nam provale, razbiju autobus, zbog Blekija gluposti, šta je radi, tako. Okrenuo je zadnjicu, jel? Da, budala, i to u Harlemu. Još nama kaže šofer, nemoj slučajno ljudi da napravite glupost, stavite zaveso. On skinuo i zadnjicu i na prozor. Šta kaže Miljan u tom trenutku? Nešam, kaže, Vladislave, završili smo. Pa sve znao ko šta radi, ne može da gleda. Vas je, kažu Miljan, čeličio i možemo reći da je malo i kinjio u nekim trenucima. Mogao je sa vama nešto što možda sa Draganom Džajićem nije mogao. Ili sa nekim drugim fudbalerima. Jel to ponovo psihologija? Jel se ponovo vraćamo na Miljanovu teoriju? Yes. Ja kažem, ja sam sa Draganom eto koliko 17 godina bio igrao. Nikad nisam u životu vidio da je Miljan povisio to na Dragana Džajića. Ali nikada. To je neverovatno. Nikada. Ja jednog dana, baš kad je Miljan išao u Houston operaciju srca, jedini ga ispratio Sani i ja. Niko više nije na aerodromu i dođem i njemu vidim da mu idu suze. Što sam ja došao, ja sam bio stvarno mangučina, ali i da se pobijem i to sam pravio gluposti i te kake. Ali i on me gleda, kaže šta ću ti ovdje, Prkočića, došao da vas ispratim, a samo molim Boga da se ne vrati, tako se vrate opet za nas malo tretirate. I on se smije barabo pa me udari po glavi i tako. I posle kad je došao, ja mu to kažem i on kaže, evo vidiš, to je ta psihologija Dragana Džajića, da sam bilo kada, da sam mu povisio ton, pogotovo među vama 20 koji ste u slačionici, ili na utakmici sam viknuo, on ne bi nikad bio igrač. Jer je strašno psihologiju imao, Dragan je bio osjetljiv, nežan je bio, nije dozvoljavao da vikneš na njega, a nas je vikao na mene, Karas je Kuleta, Trifkete, da ne govorim, da ne nabrajam. Pa i na Paviku, i na Kiru, doći noška, ma znam, sve živo. Peru, Krivokuć, da ne pričam.
ali nikada Džaj nije. I kaže, zato je on, kaže, postao veliki igrač. Rekao, svaka čast, ko bi se toga sjetio nas. Ali dobro, mislim, imao je mnoge i mnoge stvari imao u životu. Ne mogu da pričam što jeste, jeste. Ja nisam takvog života čovjeka sreo i vidio. Verovatno je nečemu i služila vaša pozajmica u Slogi iz Kraljeva, je li tako? Dve sezone ste tamo proveli? Nisam proveo godinu i nešto sam proveo. I to je bila Srpska liga, to je bila strahota Srpske lige. To je bio Bora Čačak, Sloga Kraljeva, Napredak Kruševac, Radnički Kragujevac, Sloboda Užice, Bora Čačak, Majdanpek, Bor, Mitrovica, Voždovac, ma mislim da ne nabrajam, strašno je bilo, strašno. Ja sam tu u toj sezoni 43 gola dao. U toj sezoni. I počnu novinari normalno. Da vrše pritisak, ili tako? Da, počne da vrše pritisak. U međuvremenu se pojavi Radnički Niš. Ja nisam ni znao ni koji su ljudi. Mi smo došli iz Niša da porazgovaramo s vama. Evo vam ključevi od stana, evo vam ček, ne znam koliko, 5 miliona, nešto kao privremeno, da potpišeš za Radnički. I ja gledam, rekao, znate šta? Ja moram da razgovaram sa Zvezdom, jer Zvezda je mene ovde. Mi smo razgovarali sa Zvezdom, lažu. Mi smo razgovarali sa Zvezdom, po ovo, po ono. Kaže, oni se slažu ako se vi slažete. I odvedu mene oni u Vrnjačku banju i mi tu vručali i pravo za Niša. Rekao, što ljudi ni stvari, nisam uzao, nisam ništa. Čekajte da razgovara. Nema što da se razgovara, kaže, to je sve završeno. I u Niš i oni mene u hoteli zaključuju 3 dana. Otmica. Otmica, da, pa to je bilo kao ono Julije Johnson, ne? U nastavcima. 3 dana. I ne znam kako je to neko saznao, a Nikola Bugarić bio načelnik SUP-a i tačno je sve provalio. I ne znaju gde sam. I onda ne znam, neko je cinkario, ne znam šta je bilo i oni me nađu Niš i dođu u ovoj miliciju, otvorili, provale vrata uz ume i vrate me u Kraljevo. To je bilo afera, to je bilo strašno, ti se vidi, nisi rodio, bilo je baš, koje je bilo 65. Tako je, 65 ili 66, tako nešto. 66 ili 7, možda, tako nešto, tako, ja, ako gledamo kaftinu ili za slogu, pa onda. I ništa, i vrate me, i ja sam, i onda pritisak počne novinari, vrše, evo, Čiča, vidite vi ko je to, da čovjek od desno krilo da 40 nešto gola u ligi, to je neverovatno toliko, i dobro, i on uzme i vrati me. I onda 67 ili 68, tako, vrati me. I ja počnem da igram za prvi tim, igro proti Ute, Arada, ovo je Liga šampiona. Dobro, dan put on mene zove u kancelariji i kaže, nešto Cole, kaže, moram da ti nešto kažem, ima 3 kluba gde bi ti trebao da odeš. Kao da si me maljem udario, kao da si me ubio. Strašno. Ja gledam, reku, molim, kaže, ima Maribor i ne znam šta još ima. Ako hoćeš da ideš, rekao Čiča, znate šta? Kaže, jel ja sam odlučio da igram ovu sezonu s jednim krilom, to mi je nešto udarilo u glavu, da ja samo s jednim špicom igram. Znači Džaja. Džaja i povremeno, i Vojin Lazareć u stvari u špicu. I ja rekao, ne znam, rekao Čiča, vidjet ćemo, pa ću da vam kažem za dan, dva. Ja on kaže, nemaš da mi kažeš, ona kaže, to je ili, kaže, nema, kaže, ja sam to odlučio, to je tako, a ja ti garantujem da iduće godine da se vratiš pod uslovom normalno ako budeš igrao tamo, ipak je to prva liga. Vi ste se dobro pokazali u Mariboru, isto ste ja, bili dobro. Ja u Mariboru četvrti strelac ili treći? Treći, ja mislim, se bio strelac u toj staroj Jugoslaviji. I normalno, opet novinar, pritisak, Čiča, pa ovo je preterano, pa ovo je dosta više, ovo je sramota, nemamo krilo, pa nemamo ovo, pa nemamo ono. I on mene 69. godine vrati i onda to sve imam prvenstvo, 70, 71, 72. I onda sam počeo tada jedno, tad sam krenuo da igram ono normalno. Imao sam jedan konflikt sa Draganom Džajićem. Na letu je bilo 68. ja debitovao za prvi tim. Igram u Mostaru. Oni tukli, to se, ne znam, to moliš Boga samo da se vratiš u Beograd živ i zdrav. To se i u kiću mu udaralo, to se ne znao kakav žuti kartelnik nije mi postao ono sleđa. I ja uvijek sam volao iz mrtvog ula da dajem golove, to tako sam davao i u Srpskoj ligi, 50% sam dao golove, 2 put centralno, 3 put šutno i dan golove.
ja tako isto to uradim, a Džaja bio na, na kod penala, ko sam, ja ga nisam vidio, ja i užao mu sa Čunićom, da ti razadim, počne. Ja ga gledam, mislim se, mi idi bre, ludače, što ti bre, meni bre, na, te bre, pričaš nešto. Na. I on, kome ti lud, mrko ti si bre, luda, ja meni šamar udri. I ja kontru i on patne dole. I Miljan u tom momentu ulazi. Samo kaže, skini se. Šest mjeseci nisam vidio tim. I Dragan, Dragan ode sutradan i kaže, Čičića, ja sam kriv, ja sam ga napao, ja sam ga udario. Ne? Šest mjeseci? Da. Tako, uvek mi nešto mi je uradio. I nije to bilo jedini put da ste šest mjeseci pa bili bilo i, van tima? I bilo još jedan puta. Kažete, ističete da ste mangup, odnosno da to mangup nema nikakvu negativnu konotaciju. Ako spojimo dva mangupa beogradska, jednog sa Crvenog krsta, drugog sa Dorćola, dobijemo kumove, je li tako? Gorana Sultanovića. Pa da. Kako je došlo do toga? Kako je došlo do kumstva? Pa da, to je već malo duža priča. Ovaj, mi smo nekako imali smo, to je bilo kao trojstvo i taj Rade koji je, Rale koji je bio gazda, ambasador, ono, preko puta groblja je bio nekad ambasador, restoran fenomenal. Tu sam ja svaki dan bio sa Tomom. Zdravkovićem. Tomom Zrakovićem, nažalost, to već sam isto bio kad je umro. S njime sam se baš družio. Imao lepe uspomene. A ovo je jedno, mi smo se upoznali. Baš smo, upoznali smo se kad je bio Real. U stvari ne, pre toga, pre, dve godine pre toga. Smo se upoznali, e, kume, da budemo kumovi, da budemo kume, da budemo kume, o, i tako budem. Ja sam 68. se oženio. E, on je bio kum. 68. sam se oženio, ali tamo sam rekao ono da je Miljan i sve nas mlade. Ženio? Da, 22 godine odmah ženio, da ne bi skitali, da ne bi zujali. To je tako bilo. I ovaj... I eto, poslije smo poslali baš dobri prijatelji i kumovi, i družili smo se, evo i dan danas se družimo, hvala Bogu, i oni žive zdravi i ja, i eto, to je to. Posle Nadinka Cole, koji pretpostavljam da vam je majka nadenula, je li tako? Ne. Niko ne zna ko mi je nadenuo. Ne znam, mi smo tamo, tada je bilo ono poznato po ovim, kako se zove, po Dorčelu, ajde Nadimak, daje ovo Klem, po Janka, Marka, ne znam kako je meni dao neko ime Cole, uopšte mi nije jasno. Imali ste još jedan Nadimak, a to je bio Steve McQueen. A dobro, to sam kao podsjećao, kao mlad sam podsjećao na njega i ono su stalno govorili, vidi ga, kaže, isti Steve McQueen. Ja, ne znam, on je čovjek bio lep, ja sam bio ružen, ne mogu da vjerujem da nas je poredili, ali dobro. Ne, pa to su, kako bi se reklo, beogradske priče. Jeste, ovaj, beogradske priče, tačno tako. Da. Ovaj, 71. 73. i 75. godina. Pretpostavljam kada vam kažem da već imate asocijacije koje su to utakmice bile. 71. godine, Panathinaikos, jel tako, u dvomeču Zvezda je ispala tako u je. Polufinale. Ovaj, Kupa evropskih šampiona, tako, tako je. I tu se nešto čudno događalo pre utakmice. A vi ste nakon utakmice izneli da je ta utakmica, pa možemo reći... Prodata. Prodata, da. I to vas isto koštalo, kad sam ono malo čas rekao da ste izbačeni iz tima šest mjeseci, to vas je koštalo ovo što ste izjavili 10-15 dana posle utakmice sa Panathinaikosom. Dakle, šta su utisci na tu utakmicu, koji su ono, kako bih rekao, koje su to slike koje su vam pred očima sa utakmice sa Panathinaikosom? Znate, vrlo je čudno bilo. Ja, oni su govorili posle revanša od u Beogradu, kaže, može da bude i 5-1 i 6-1 tamo, koliko god nam treba, 3-4-5-0, tako će da bude. Jer je ovaj Puškaš bio ovaj kum od gazde Panathinaikosa. A i bio je i kum sa sudijom, koji je sudio i mi to nismo znali normalno. I ja Miljan onako slučajno kažem, rekao, Čiča, pa zašto kad vidimo da nam prete, da ovo, da ono, ne možemo ništa da uradimo, dajte, rekao, da idemo za vreme utakmice. Kaže, mnogo si pametan. Kaže, znaš da ti 24 sata moraš da budeš ranije tamo. Ako da nam zatvore aeredrom, ne možeš sletiš, gubiš 3-0. Da. Po reku ima logike, znaš, mnogo je pameti, znao je sve te cake. Dođemo mi tamo u Hiltonu,
hotel Hilton, mi seljaci odavde, kakav Hilton, ne znam i da se ponašamo, stvarno je hotel vrhunski. Ali kad smo došli, cela Atina je bila u ovako zeleno-belo zavese. Ali cela, i restorani, i stanovi, i sve, od aerodroma, sve. To nisam u životu vidio. Kažem, šta je ovi ludaci? Dođemo tamo uveče, večera, ali da legnemo spavamo, nema spavanja. 10.000 ljudi kruži oko hotela, sviraju, pevaju, znaš, deru su, dobro, ajde, nema veze. I milicija dođe, rastara ih, odu oni ponovno. I dobro, nema veze. Mi ujutru šetamo i kaže, ajde na ručak. Gde na ručak? Oni je stave ovako prolazni restoran, kao što je ovako ovde. Prolazi, da može svako da uđe da popije kafu i ovo. I tu nam spoje stolove. Meni je već bilo sumnjivo, rekao, ljudi, ovo nešto nije normalno. Nemoguće. Ništa, mi sedemo da ručujemo, a običaj je u fudbalu i u svim sportovima se spoje šta stolovi, igrači sede za jednim dugačkim stolom, a tamo uprava kluba, što je logično. Čeo ovde ljudi, nema ni jednog jedinog. I mi počnemo da ručujemo, ako imamo kod Debre, gde su Ibre? Gde je ovaj fizioterapeut Kotlević Aca? Njega nema, on stalno je tu gleda. Preko šta ovo? Opet mi nešto nije, ja kažem, kvara si u tanji, rekao, šta je bre ovo, ovo je liko normalni ljudi, šta je bre ovo, ne znam što se dešava. Ma ja, kaže, ajde ti stalno nešto pričaš gluposti, i dobro, rekao, tako uraju da nam veze. I donesu nam buljon od jajeta. Nikad u životu pred ručak nismo jeli supu, niti čorbu, nikada, to pamti veku, to se zna. Ušli spotri si. I mi krenemo da jedemo, i jedan put na pola, kad smo već skoro pojeli, jedino je Karasin i ja. I on je nešto i trča tamo. I ovaj, daje nam, i Aca dođe, šta je, ko vam je to dao? I počne se tanjire da baca dola, znaš. A gotovo mi već pojeli. Na. I ništa, da mi da legnemo tamo. Probudimo se u dva, ajde, utakmica je bila u tri. Odemo na stadion tamo. Pun stadion, normalno. Helikopteri neki kruže gore, spuštaju se neke gole ribe, donose nam neke papire, kao otvara se nova fabrika televizora. I, Philips. Da, i daliju nam, ali ovako je mali, ovako, crno-beli, mali je ovako. Da, da. Gde smo mi platili 100 dolara, to ne košta ni 5 dolara. A mi je platili carinu kad smo se vraćali za Beograd. I kao navodno posle narod izmislio da smo prodali zbog televizora, što normalno nema veze nikakve. I napravimo grešku, to ovaj mali ovaj, Klenkovski Branko nije vidio da Antonijadi stoji sam, naš i teo da vrati Duj, ovaj, uzme da goli. 10 sekundi, 1-0 za njih. I dobro, mi nekako izdržimo 1-0. Prvo problem, ali drugo nam daje još 2 i mi izgubimo 3-0. I sad ništa, odemo na ručamo mi posle utakmice, avion, čarter let, vraćamo se u Beograd. I ja rekao, šta da radim? Ja, ne. Meni se nešto lepo u avionu, još ja to da zovem se desu, da zovem viski za popiju, nešto onako. A vidim, svi uspustili glave, šta je rekao ovo, ne? Ili sam ja mnogo popio, ovaj pojao ovoga. Čorbe, nešto nije u redu. I dolazim ja, kajem ja kada si kule, ajmo idemo u tripke, sorry. Ajde idemo u, kako se zove, ovaj, gore u Topčider, onaj restoran gde je u Rupi, u podrumu, onaj strašan restoran. Uh-huh. E, i mi odemo tu i tu je radio taj Rale debeli na vratima. I ja dođem i on mi lupi šamar i što je mrš napoj da vas ne vidim, bagro, bando. Što ti rekao, budalo si normalno? Ja i mi uđem, pusti nas on, mi uđem unutra i uzem viskić, popijem, ja uzem, popijem dva viskić i odemo kući. Kuća mi zaključena, a ja zaboravim da sam rekao ženi, ako u slučaju izgubim utakmicu, nemoj da me čekaš. Beži, bre. Ja je zaključena, nemam gde. I ja, hajde, u kolima spavo. I ujutru krenem kod Londona na semaforu, idemo, pošto smo uvijek u pola 12-12 imali masažu. Posle utakmice, ovaj, dođemo tamo, izmasiramo se, ne trenamo, izmasiramo se, idemo kući. I ja, otvorim i prozor. Ja, stane jedan čovjek preko puta mene i gleda me, kaže, džubre prodano i pljune me. Ko vidi kakvi budala si imao, šta je bro? Ja uopšte još nisam znao da sam imao budalnicu. Uopšte. Dolazim na stadion, svi sede tamo, znaš, ono,
svi neko pokunjene glave, rekao, šta vam je, ljudi, jeste vi normalni? Kaže, šta se bre praviš, budala, šta stane mi? Smo izgubili, koju reku utakmicu izgubili? Kaže, pa mi smo izgubili Some 1-3-0. Ja ne mogu da se opasujem. Ja šta misliš, šta je u pitanju bilo? Ne znam, ne znam. Tek negde oko 5-6 sati posle uveče kad sam kući bio i meni počne se vraća film. Da smo mi stvarno igrali utakmicu da smo izgubili. I onda počne da mi se vrti kako smo izgubili, zašto uprava nije sedala s nama. Ja vidim da je to igra neka prevar. Vidio sam, ono sam provalio, ali ja mogu da se sad izigram, ja mogu pa nešto, ja kažem upravi Zvezde ili šta ja znam, znam šipak, ne znam, ali sumnio sam da se nešto dešavalo. I posljedno, 5 dana meni pukne film i ja odem. Da li sam otišao na televiziju ili neki novinar je bio kao ovaj, vi što ste bili došli ovde. I ja kajem rekao, slušajte, rekao, ljudi, Zvezda je prodala utakmicu. Kako prodala, dakle ti znaš, pa obože koji jeste prodala. Evo, vidjet ćete da je prodala, nemoguće. Ovo nema, nikad se nije desilo u istoriji da upravo nije tu, a da mi ručamo. Tu nešto nije u redu. I posle 3 meseca stvarno smo dobili reflektore i semafor. Ja kažem, posle opet sam rekao, rekao, vidite da sam bio u pravu, 6 meseci isto nisam vidio tim. Miljan izbacio, sam trenirao sam sa pomlatkom, bilo mi mnogo krivo, normalno da ne igraš, ali nije, jezik mi je bio brži od pameti i to je to. I platio sam ceh. Ceh, da, da, ne igranjem 6 meseci ovaj. Tako je. Kasnije, 73. godina, utišali ste Anfield. I zanimljiva je ono, atmosfera, kako se vi sećate, uoči utakmice, odnosno u tunelu u slačionici. Biste mogli to da ispričate sa, to je, na Anfieldu? To nisam u životu video. Mi smo izašli sat pred utakmicu da se zagrejamo. Obično sat izađemo, pa 20 minuta se zagrejaš, pa uđeš u slačionicu, resučeš se i izlaziš na teren. I ja izašao i gledam, nigde nikog nema na stadionu. Samo na onom kopu, gde je on njihov, tu su bili navijači. Ovo sve prazno. I mi se zagrao, oni bacaju pomoranđe, ali pomoranđe su upunjene vodom, znaš, ali ne bacaju, ne gađaju tebe, nego sve pored tebe, onako da te prska, znaš, ono kao nešto im interesantno. I ja odem i izvodim dres, napunim puno ono i odnesem im, znaš, i više nisu bacali, vrlo su korektni, stvarno nisam vidio takve navijače. I počeo utakmi, da, i Milja nam u slačionici kaže, šta je, jeste se uplašili? Rekao, čiča, nismo se uplašili. Što njima je dovoljno 1-0, a imaju 6 reprezentativaca, ne zna se ko je bolji od Kigena, pa da ne govorimo o ta... Kigen je bio zvezda. Zvezda, ma bio, bio strahota. Da. I, kasnije u Hamburgu. Da. I ovaj, 6 reprezentativaca imaju. Clemens brani, onda igrao Kigen, igrao ovaj, Hajve, igrao ovaj, Tošak. Ne mogu se setim, onaj Luis, nije Luis, ne znam kako se što mene čuo. Strašan su tim imali, jer ako debre njima dovoljno 1-0, razbićena su. Na. Miljan kaže, slušajte me, ako me saslušate sada, dobit ćemo utakmicu. I Kule sedi pored mene, rekao, vidi matri pol rupo. Ovo je skrenu, rekao, ovo je ili jedno. Majk, kaže, čuti, ako Petar da dobro se bude. I ništa, i mi se tako čuvali, bore. I 0-0 pol vreme, i drugo, ne znam, ja i Vojin odigram neki dupli pas i on ne zna šta će sa loptom. To je bilo ono 40 metra iskosa, onako, mislim to ima na televiziji. I šutni i ona se zavuče u rak i 1-0 za nas. E, onda je krenula panika, onda su nas nabili u 16. Ja mogu, kad sam vidio Olju Petrovića pokojno posle utakmice, onaj krv izašao. Ovo je to što ga je unakazio i lakvi me sve, sudije sve tolerisu. Mislim, strašno. I oni izjednače 6-7 minuta pred kraj, rekao, ja sad će biti panika, onda je više jedan gol, onda idemo u produžetak. Prije 2 minuta pred kraj, slobodan udarac neki i Karas i krenu, rekao, skloni se, rekao, daću gol. Ne znam, nešto sam sebi se rekao, daću gol. I on kaže, ba, jesi ti normalan, daću gol, rekao, ja ovaj, šutnem ono slobodnjak i ono uže u gol. I tako prođemo njih i odemo u polufinale. Sa Ferencvarošom i tu izgubio. Neverovatno. Pred 100.000 ljudi? Pred 104.000 je bilo prodati karata. Zvanično, da. Zvanično. Ajde, i tu puknemo, i to smo pukli frajerski, tako dobro. Neiskustvo, ipak svi su otišli. Jedino sam ostao ja
i Džaja ostao i niko više iz prvog tima. Svi su otišli, prodali se. Ali su bili klinici, eto, pukli smo i gotovi. Mislim, mi da smo imali, ja mislim da Zvezda nikad nije imala bolji tim nego tada kada smo imali. Strašno. Fenomenalno smo imali tim stvari. Posle te utakmice, gospodin Jankoviću, BBC vas je tražio, tako, po Beogradu? Jeste. Bilo je? Odakle to znate? Pa, pročitao sam negdje informaciju. Ali nije, dobro, BBC nego je... Da napravi jednu emisiju sa vama. Ne, BBC, jeste, napravili su jednu emisiju sa mnom, ali međutim, kad smo mi 60 godina proslavljali Zvezdin, proslavljali gole i dođe neki klinac, ja ga gledam onako, znaš kako su Englezi, zelene pantalone, crvena košulja, žuta kravata. Ne ugledam. Ja rekao, dobro, ovo je bilo, dakle, ovo je došlo na... Ali vidim da je stranac. I on mene traži, dobar dan, jeste vi, rekao, ja sam, kaže, dobro je što ste živi, rekao, što sam živ. Pa kaže, kod nas je pola umirlo, ja sam sin od gazde, Liverpoola, on mi je dao zasevicu kopa, da vam damo, jer kaže, to je za naš čas, kad mi damo nekom kopa. Nije ko ovde kod nas, ovo sever, pa naš, ono, da li ima zasev ili nema. Oni baš to prave za baš one njihove navijače verne i odane i tako, ja rekao, hvala. I kaže, tata je puno vas je pozdravio, poželio vam dobro, ako ste živi, a vidim da ste živi, poželio vam mnogo sreće i uspjeha. I kaže, i još je divi, kaže, ona dva gola što se dali Liverpoolu. Rekao, hvala, lepo, pozdravite tatu i šta. I on usta i ode. Došao je avionom privatnim, Čale ga poslao. Da misli da ne veruje. Mislim, koju oni kulturu imaju. Ne, ali koji imaju ni kulturu. Mi smo, recimo, tamo u Liverpoolu od 21. do 24. minuta tri minuta smo mi igrali ševu s njima. Oni nisu mogli doći do lopte. Kad smo izgubili ceo sadem ušao i aplaudirao. Oću ti gajem koji imaju kulturu, navijačku i ponašanje. Nema veze što je to njihov klub. Ali, kaže da ovako nas neki, oni su nas nazvali, isprovocirali malo kao balkanski klub, neki sitan klub. Really beautiful football here by Red Star, and Jankovic finding some space for himself. Atimović! Ali posle je predsjed rekao, kaže, ovaj sitan klub i ovaj naučio nas je kako se igra futbal, odsačio mi da igramo kao što igra Zvezda. I tada je počeli da haraju opet dalje. Da, osvojili su tada i Ligu šampiona. Da, posle osvojili Ligu šampiona, tako. Tako je. 75. godine bacili ste kralja na kolena, ali tako bilo, Real Madrid. Uff, to je bilo strašno utakmica. E, tu smo isto, samo Dragan Đajić i ja smo bili i niko više, niko. Sve su bili ovi ili rezervni igrači ili ovi iz omladinskog pogona, nikog nismo imali. Mislim, strašno. Tamo smo izgubili 2-0 prvu utakmicu, a da su nam dali 10 bilo bi malo. Mislim, realno onako. To je strašno što su oni promašivali, rekao 2-0, rekao, ajde, ne veze, ovdje samo da ne popijemo 2-3 komada, jer su mnogo. Oni su imali isto 5-6 reprezentativaca s tim što su Breitner i Netzer igrali. Dva najbolja igrača Nemačke igrali iz njih. Znači oni su imali 8 igrača, ne zna se ko je bolji od bolji. A mi su klinci, dobro se mene i Žaja koji smo bili matori tu. 28 godina, ovo drugo nema, ma kak je. I rekao, nema veze, igramo utakmicu i mi. Neka lopta, u stvari onaj bek nešto pogrešam, uzem loptu i centiram i Džaja stoji ovako na penalu i ona ga ovdje lopta udari. Pa ima baš na snima, udari ga lopta i uđe u gol i jedan, mislim, to je bilo strašno. Urekao da mi vodimo jedan, ali rekao sad drugo polovreme će biti frka. Međutim, ja ne znam šta su, oni su nas izgleda precenili. Baš su nas precenili, oni su se zezali s nama, nešto, znaš ono sve malo nasitno, ali ništa. Jedna lopta, ja dobijem neku loptu na ivici šesterca, vidim stoji i Breitner i Netzer. I ja zamrnem levo, desno i kao kroz njih da prođem. I oni stave noge, ali nisu me pipnuli. I ja uzmem sam sebe sa pletem. Penal. Da, i Englez me gleda onako prvi put da vidim da Englez, ne znam... Nije mu jasno. Da, nije mu jasno, ali pazi, ali mi namigne. I penal. I mi tu 2-0 i onda posle produžetke i na penali dobijemo. To je bilo senzacija, da, to je senzacija kao ovo što Dinamo sada tu kod Tottenham 3-0. I još gore, još, jer Dinamo je ipak ovo igre, ova je ekipa Dinama, ja i pratim koji 6 godina igraju zajedno. I zato oni stvarno dobro igre, svaki im čast.
A mi nama svi otišli, samo Žaja i ja. I Žaja se povredio pa izašao drugo poluvreme. Aj, pogrešna je taktika bila ovog realizma. Jeste. Čuli su Žaja, vas ostavili. Jeste, Miljan. Miljan je rekao, kaže, ja sam napravio najveću grešku što sam Kamača stavio na Dragana Đajića. Da, Miljan čuva. Je bio trener Real Madrida, da. Ali nije došao ovde, kaže, ja ne mogu protiv mog kluba da vodim tim. I kaže, najveću grešku napravio što nisam Kamača stavio na Cole. Jer Cole je mnogo brži. I kaže, i hitri, bezobrazni, a Dragan je išao da se nadmudriva, pa ne znam da li ste gledali ono, driblina, i on je to, za oko je bilo lepo, na. I tu je rekao, i poslije Milja me zvao baš to veče kući, i kaže, čestitam svaka ti čast, ja sam imao što sam imao da kažem, kao, i predsjednik me pitao za tebe, da te dovedemo, i tebe i Dragana, ja sam rekao, dok sam ja trener, nijedan zvezdin igrač neće dođi u Real. Znaš, da ne bi bilo ono kao povukao sam, i povukao sam igrače zvezdine naše. Mislim, on je demagog bio. Uvek je bio demagog naš, ali dobro. I tako, rekao, Čiča, nema problema, rekao, želim sve najbolje i tako. Ali i malo je falilo da odete u Real Madrid, da vas vojska nije sprečila i da taj da. Zakon od da do 28. godine ne može fudbaler da izađe iz zemlje, vi biste verovatno možda igrali za Real Madrid. Da, eto, tu mi je kum svedok. To, oni su došli posle utakmice, doneli mi onaj kofer, onaj mali, ja gledam što je ono, 500.000 dolara. Tada 500.000 dolara je, pa ja sam mogu da sanjem, ja nisam znao šta je to. Samo sam u filmu i sam gledao kad donesu ono. I oni kaže, ovo je predsjednik poslao, javio nam je da vam damo, pa da potpišem ugovor, rekao, znate šta? Rekao, ja imam 26 godina, 26 i pol godina, ja moram da idem u vojsku. A u Jugoslaviji u vojska do 28 godina, tako da nisam mogao. Nema šanse da ideš. Nemaš, bukvalno nema šanse da ideš. I rekao, ja to, pa nema veze, evo, vi uzmite to, pa ćemo poslije da mi to, mako neko ne dolazi u obzir. Rekao, ja idem u vojsku, kad se završi vojska, možemo da razgovaramo, ali dobro, vjerojatno, ja više neću biti interesan za vas, jer to je godin i po dana, jer 18 mjeseci ja služio u vojsku, i Dragan i ja. I rekao, ne, i tako je to bilo. Oni su otišli, meni žal što stvarno, danas za čovjek jedan da ode u Real jedan dan, pa je stra, bez obzira kakav je Real i šta, ali i toliko da, mislim, to mi je bilo baš žao što nisam odišao, jer sam stvarno dobro igrao, ali sad sam stvarno dobro igrao, baš sam bio i tad sam bio ušao u reprezentaciju. Jedna utakmica protiv Republike Irske, ili tako? Jeste, protiv 0-1. Da, protiv Republike Irske. Da, tad je Biće Mladenić bio trener i valjda ga je bilo sramoto ili bilo 9 igrača Hajduka. Samo je bio, ne, 8. Samo sam ja igrao mjesto Žungula, Olja Petrović je branio i treći je bio Moca Vukotić. Da, nas troje smo igrali, poslije Moca odmah zamenio, tako 9 igrača Hajduka je igrao. Sve strašno, nema šanse. Oni jesu nas napali onda. Tada je bio, niko 15 godina nije ušao u Irsku. To sve je bilo blokirano. Dobre. Još nama kažu na početku utakmice, kaže, zapamtite na poluvremenu, kaže, svi se bacite dole ili bežite u sačionicu. Jer s jedne strane su protestanti, drugi katolici. I onda oni, to im je fora da na poluvremenu pucaju jedan na drugog ili bacaju nože, ali čudo, lud narod, majke mi. Ja rekao, gdje smo mi došli u kabinu, strašno, strahota Božija, majkim. Neverovatno. Neverovatno. I dali im taj jedan gol i završi jedan ono, Marko, nek se završi i baš me briga samo da bežimo odavde. Žice, na svaki 5 metara žica i u hotelu samo smo mi bili. Da nas čuvali to samo da nas neko ne ubije. Mislim, baš je gadno bilo. Gospodin Jankoviću, kad pominjamo malo čas utakmice sa Panathinaikosom, Liverpoolom i Real Madridom, to je prva polovina 70. godina. Mnogi govore da je tada Zvezda u evropskim okvirima rasla i da je to bio strašan tim. Ali da nekako nije bilo sreće da se osvoji neka evropska titula. Da li je to bio kup kupova ili kup evropskih šampiona? Kako vi gledate na svoje saigrače? Da li se danas čujete sa nekim od igrača, odnosno saigrača iz tog perioda? Pa normalno, pa većina nas je ostalo. Nažalost, tu je Pavika umro. Kira Dočinovski. Njemu su ocikli oba dve noge, to je tragedija stravična. Ko je još tu umro? Da, umro je
Makedonac. Klenkovski. Klenkovski, da. Da, on je umro. Da, Olja Petrović je umro, eto tako to. Ovo drugo je, mislim, svi smo tu, i Đora živi, krivi, i ovaj, svi smo tu. Cijela navala, recimo, to nam je, svi smo ostali živi, hvala Bogu i tako. Na utakmice Zvezde kažete ne idete? Ne, na Zvezdine utakmice ne idem, jer smatram sebe najvećim malerom. I to sam dva, tri puta proverio i ustanovio. I čak i na televiziji ne gledam Zvezdu, samo kad se povremeno svaki 15 minuta ubacim da imam rezultat. Jer ja Zvezdu mnogo volim. Mislim da bi, kad bi Zvezda recimo izgubila tako neku utakmicu, vrlo bitnu koju bi ja gledao, mislim da bi mene srce udarilo. Jer toliko sam vezan za tu Zvezdu, da ne bi mogao da podnesem te poraze, da gledam uživo. I onda ovako, i kad žajer dođi, Colebre dođi da gledamo, sve to lepo, vidim ti pobeliš kad počnemo da gubimo na štome, jer treba udarit će me srce. I tako ne idem. Uglavnom ne idem, jedino svakih, na televiziji gledam svakih 10 minuta pa onda. Posle Zvezde je došla inostranstvo, odnosno Francuska. Kako ste se snašli? Jedna sezona je bila? Dve sezone. Pa to je ovaj Lans, on je tako stalno uđe pa izađe uđe, to je drugoligaški, to je na severu tamo Francuske, kod Lila. To je tim neki, kako ga, to je jedno selo od 50.000 stanovnika, a rudarsko mesto. I oni su uvijek imali, tamo 90% Poljaka živi, i uvijek su imali Poljake, to imaju strašno specifično stvar što oni, recimo, ne možeš da gledaš ti u dve utakmice da gledaš, a da drugi ne gleda. Nego se uvijek tako namesti. Ako kopaš noću, onda nisi gledao utakmicu, ideš da gledaš utakmicu. Tako da su to imali fenomenalan to je odnos prema navijačima. I igrao sam dve sezone i to sam dobro igrao. Baš sam dobro igrao. I tu smo ostali u ligi, nismo ispali. Čak smo igrali u kupu kupova. Ali ste vi bili ljuti nakon izgubljene utakmice, vi ste navikli da pobeđujete sa Zvezdom. Ja sam odakle te informacije, to je bilo čudo. Pa ne mogu da verujem da pogreši igrač i da se smeje. I uđemo u sačunicu, pa kaže nije bio. I onda kaže trener, pa nije bio Bog uz nas. Šta znači bre Bog? Koji Bog bre? On čovjek bre uzao i... Ja uvek. I onda je stalno pisalo Janković koler, Janković nervoz, Janković ova. Jer ja ne mogu, ja sam navikao na jedan klub koji je stalno pobeživo. Dobro, ovdje vidim da je mnogo manji klub. Ali onda ne možda kažeš, nije bio Bog uz nas. Kad ti grešiš, uzme, zadnji igrač uzme i on hoće nekoga da predribla i uzme mu lopti da je gol, on se smene. Kako da ne poludiš? Tako da su me, dok ja nisam to navikao jedno 6 mjeseci, tako. I onda ne mogu da shvatim da sede i uzme flaša vina je na četvoru. To ne, voda ne postoji tamo. Kako ručaš vino, piješ i igraš utakmicu. I to me i nije bilo, dosta nisam znao mentalitet, taj francuski, ali sve se čovjek nauči, poslije sve bilo bolje i bolje. I onda kad sam trebao da produžim taj ugovor, onda mi pukne mišić 17 cm. I ništa, ja šta da radim, kaže predsjednik, kaže ne, produžit ćemo ugovor, ali kaže upola manja cena. Ja da igram za 40.000 dolara, ne pa da mi rekao napravim da potpišem 2 godine ugovor. Ako bolje se vratimo u Jugoslaviju. Vratili ste se u Osijek pa Maribor? Ne, dođem tu i gledam Zvezda Osijek igraju i Duja brani za Osijek. I oni izgube 4-0, to je peta utakmica za redom koju su izgubili. I Duja kaže, molim te Cole, dođi da nas vadiš, kaže, gotovo. Ne zna se, najbogatiji smo klub Osijek, ali kaže, nemamo tim. Bar da su imali oni dobar tim, imali Grnju, imali onoga centrafora, bre, Golgetar, Ljupko Petrović igrao. Ma dobro su tim imali. Ja, ne znam bez veze, ja kažem, pa da, ajde, popričaj, kaže s predsjednikom. Ja pričam, i on meni kaže, pa zelo, da li bi došli stvarno da nam pomoge to? Rekao, da, ja lupim neku cifru, nenormalno, samo da me otere. Da kaže, bre, ti si bre budala, bez odavlja. Mnogo to za nas. Da, pa nenormalno mnogo, baš nenormalno mnogo. I premije, sve po 2000, sve po 2000 maraka, premije, utakmi, sve. I trening, sve sam i ne lupo ja šta god hoću. Čisto samo da me otare, ne. I ujutru predsjednik me zove i kaže dogovoreno. Šta rekao dogovoreno? Ja pio kafu ispala, mislim što dogovoreno. Ajde, kaže, pakujte se, dođite u Osijek. Ja dođem i dajem jednu kuću, baš fenomenalnu. Neki seljenik tamo koji živi u Nemačkoj.
fantazija. I daj mi tu kuću i tu počnem. Ja počnem da igram. I igrao sam fenomenalno. Fenomenalno. Ja ne znam koliko sam dao. 13-14 gola u toj ili... Stvarno sam dobri. Hajduka. To je teli da me ubiju. Dobijemo Hajduka 1-0 u Splitu i dan gol. A naš ovaj na sportskoj prognozi. Jurili me mesecima. Nisam smio da idem kući i da spavam. Jurilo se vas i još zbog nečeg možda. Ovaj, u Osijeku. Jesu me jurili što sam pevao Vojvode Sinđevića. Jesam, da. Za Novu godinu puna je sala ovako bila, velika, ogromna sala. I sad oni stalno pevaju one pesme, pevaju pesme. Meni se, mislim, nije mi se smučilo, no, ajde, to je njihovo. I ja zovem cigana, reko, dođe vam, ovo me gleda. Brate, šta je, reko, da ti kažem. Evo ti 50 maraka, ovo je Vojvode Sinđeviću. Kaže on, šta kažeš? Vojvode Sinđeviću. Ne znam ja to pevam. Ne znaš, zovem ovog drugog. Rekao, daj, rekao, da. Ovaj drugi dođe, rekao, znaš, pa možda znam jednu strofu, ali ne znam o... Ja opet 50, 200 maraka im ja dam. Kaže, znamo. A ovom jednom kažem, ovaj, kad se završi pesma, da me čekaš na sred sale sa kaputom, pošto je zima bilo hladno. Da ja bežim. Vi ste spremili scenariju. Već, pa sve sam napravio scenariju, nego šta. I, cijela sala gleda, oni mi pevaju Vojvode Sinđeliću, ja ustojim pevam. Kad me tada nisu ubili, ja mislim da nikad neće. Mislim, uvijek sam pravio takve gluposti, kao što sam pravio u Americi gluposti, ne znam. To je Buffalo, mali futbol, a tako. Kako se zvao Playboy koga ste udarili? Ship Messing. A zašto? Je li to bilo u igri? Je li to... On je bio golman, kako se razumeo? On je bio golman i on je prvi Playboy u Americi koji se skinuo gol. I ta hala ima 17.500 svaka hala, taj mali futbal, od toga 16.500 se devojke. I on je urlično, ne vidiš kakvi Beatles je mala beba, kako je to bilo. Oni kad ga vide, a on zadnji izlazi, ali lep, zgodan, visok, onako. I to je bila jedna, pre jedno 20 godina je bila reklama, ti si mlad, pa ne znaš. Na televiziji kod nas Coca-Cola i onda je on imao kovržu kosu i mali neki dete malo, 2-3 godine, belu kosu, ima šutira i on propušta i žena se rade. E, to je moje žena i dete. To je ta Coca-Cola koja je ovdje kod nas bila 2-3 godine ta reklama. E, pa ništa, žunguli igru za njih i oni nikad nisu izgubili utakmicu. 5-6 godine bilo to i oni su uvijek govorili, ma kaki nema. I dođemo ja i Ljupko Petrović. Da, to je bio vaš uslov, da Ljupko pođe sa vama. To je bio moj uslov, jer Karasi se nije slagao, ja kajem... Mali futbol je ipak u pitanju. Nema veze, nego Ljupko je dobar dečko. Drugo, živi u tom Osijeku, maltretiraju ga, vređaju ga, jesu on Bosanac, pljuvali ga, da je pro Srbin, da ono. Vidim, ima dvoje dece i njemu sam ja kum. Krstio sam mu decu. I rekao, daj da ga vodimo. I, ma daj, kaže, ko je? Preko ljudi, 4 godine je bio najbolji golgeter zapadne grupe druge lige. Neko, to je nešto znači, to je bilo strašno, ta druga liga, isto njihova mnogo jaka. I dobro. I ovaj, rekao, ja ću da se odreknemo i para da mu dam. I si ti lud, pa si ti normalno, pa šta ćemo mi njega, ne znam. Pa, daj da ga vodimo, ja i mi njega povedemo i počnemo da igramo. Igraš dve utakmice kod kuće sa svakim pa dve na strani. I mi oba dve kući ih dobijemo. I oni dožive nemislom. I slaviš naš... I to kad je... I sljedeći put tamo izgubimo dve i onda posle revanš kod nas. Ja vidim naš ovaj meneš na fuck you Jugoslav, fuck you Jugoslav, naš... Što ti rekao budalo? A u međuvremenu Karasi se udari... Crnca jednoga tamo, tela ga linčuju, onda ja skako, svuda sam skako, ko budala. Ja sam se, ali nevjerovatno, sve sam branio, nešto, kako me nisu ubili, nije mjesto. Nemiran dobro. Ja, ja kad im žungul, rekao, dođi vam, Slaviša, rekao, kaži mu da se nema gupe, nema mene, bre, on tera, bre, u majčinu, da mi psuje srpsku majku, u jugoslovensku majku i ovo. Joko, pa ne, naš, kaže, on je budala, pusti njega. Ma pusti ti što on budala. Nije on budala, čime on ima svoj privatni avion, čime on prvi playboy Amerike, nije on mutav ni malo. Ali mu kaži da sam ja Jugosloven, da se ne zezza sa mnom. I on opet, fuck you, naš, ti sve mi se smije, naš, fuck you. Da, ja jednu loptu pustim, naš, ovako kratku, da on ide. I ja promašim loptu, klasičan nokaut. Pa drugi put isto. I sve po 2 minuta mi izbaci sudija. I on gleda me, naš, onako na klupi, naš, kao,
naš aftercamp, kao posle utakmice on meni, znaš. Ja se sve, rekao, je, dođi, dođi. I poluvreme. Igra se dva puta po 20, četiri puta po 20 minuta, znaš, ko hokej, bre. Ma bre, žive, teško, bre, da igraš, znaš, to je ono, pet igrača, bre, to treba trčati, bre, ono, veliko, bre. Ja ga im rekao, daj sad, ne, i ulazimo mi. I on me čeka na ulazu. I on meni kaže, znaš, tad još nisam ni znao ni jezik, ništa mi. Znaš, kaže, razgovarat ćemo, kaže, posle utakmice, kaže, nakazit ću te, ubit ću te. Rekao, nema problema, i on meni tu uopšte majku. I ja kako, znaš, krenu ovako, znaš, i on ovako me gleda, znaš, ja krenu ovako, ja klasično kad sam ga udario levo i glavom ga nabodio, i on padne, i sad da pazi što pada. Nego ono, sve krv ide kao u filmove. Znaš kako udario ovaj dovo, pa po onim pločicama. Ja se uz, on pade dole, ovi gure, milica, tu frka, ja pobegu, nema me nigde, ne može me nađu. Usao sam se, rekao, ubio sam. Ali su kasnije bile pretnje, ja mislim, je li tako bilo? Ne, ne, od njega ne, nikada, nikada, to je fantazija. Ja ovaj, uđem sa čonicu i meni kaže ovaj, Saldrosa, to je italijanski klub gdje smo mi igrali, mafioze neke isto, ali zove su male bebe, znaš. I kaže on meni, Vankuću, kaže sad će da ne igrate u treću i četvrtu, sedite na klupi, pa neke izgubimo, nema bez. Na dobro, kod nema problema. A on sve, nema njega, da, nema njega, rekao je, evo te, rekao da nije. Kaže me Ljubku, evo da ga nisam ubio, Bog te, evo. Nema ga nigde, ne znam šta da radim, nije ti prijatno, bre, bre. No, no. Tamo za $5, bre, on, da, bre, i da im ne da, oni će da me ubiju. Zato što on prvi playboy, ne, samo da im ušli. I on ništa. I vidim ja on četvrtu četvrtinu, ulazi. Dobro je živje. Da, ali ovdje 17 kopčiju mu stavili. Ja vidim on šovu na duvenu, na što, ono, ne, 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 a, rekao, dobro je da živi, baš me briga, no. Uopšte nisam plašio, ali ni malo, nevjerovatno, ovi kažu ti nisi normalno. I ništa, ja, ovaj, baš me briga. I tri utakmica, i, ovaj, i meni ovaj Salderosa, taj trener, Italijan, hajde, kaže, zadnji minut uđi da igraš malo, naš. Ja mu rekao, daj mi $1,000,000, samo pusti da uđe. I utakmica ima 2-3 sekunde do kraja. Ja i Karas smo imali jedan sistem, pošto naš odbijene lopte. I on udari mantinelu, znaš, ovi nisu znali, ovi su glupi, on ide na mantinelu, ali to ti se vraća. I on šutno, ako meni se vrati, ja samo gurnu gol ili obratno. Tako Ljubko se nadavao golova, neverovatno. I ja mu dam gol i on leži dole, zadnja sekunda. Ja tamo čim daš gol, da je završen utakmica. I on leži dole, ja mu svako stanem i kažem, ej, rekao, ali sad on ne razume šta me se gol, ne? Rekao, cela hala je u delirijumu, što ribe jeste, ali naš domaći tim pobedio. Ja, kuda je to da me ubi? I ništa. Posle mi je igrali zapad i istok, isto kao što se igraju u košarci, da, naš play-off. I tu, ja trebao da imam Chicago i ja zovem ovaj predsjednik, znate šta, ja ne smijem da idem, pošteno vam kažem. On igra za mene, mislim za nas, za zapad igra, ali otko znam, rekao, kakav je, znate, vidite kakva je bila situacija. Rekao, dajte, pošaljite Ljubka, ja i Karasi smo bili izabrani, znaš, Ljubko nije, rekao, nek ide Ljubko mjesto mene, tako Ljubko ode. Igrao tam utakmicu i on dođe i pita, i gde sam ja? Uh-huh. I oni kažu, kaže jednoga, kaže povrežno, kaže šta je povrežno. Kaže, on je najveći dasak kog sam ja u životu srao. Ja moli, kažite mu da dođe da bude moj gost u Americi, kaže, vi ste svi, da ne kažeš da, na, rekao im, kaže, vi ste svi, bre, vi nemate, da ni petu, nemate ništa, kaže. Mene je bilo sramota da su... Ispao je Dorčolac, jel? Ispao je Dorčolac, majke. Mangup. Da, i kaže, dođe, neka dođe da bude moj gost. I ja nikad nisam znao njemu se javio. Dva, tri puta je zvao odande iz Njujorka. Nikada nisam, ne znam. Znaš, i poslije bi bilo žal... I da, i mjesec dana pre mog ugovora isteka, ja kad im presliku, ja bih da idem jedno mjesec dana ranije. Otko znam, možda će me čekati na izvom. Znaš, ne može, sujete, znaš. Otko znam kakve ni se zove, da je takav dasa genijala, znaš. I kao, ne, nemam problema. I ja odem na aerodrom.
i gledam. Ljudi na svaki 5 metara, policajac, ali šem utisao da me svi gledaju. Doći da me rok, ne smijem da idem u vese, a ide mi se u vese, a avion kasni 5 sati. I ja oču, pa sve onako, pa idem od policajca, pa ga zapunim cigaru, znaš kao pričam, nešto s njima, nemam vaza, a ovako drhtim. Hoću da me reku ubiju s tom. Samo da dođe avion, samo da uđem u avion, da. I tako mislim, to mislim, i posle mi se još jedan put javio, da, oni su otišli sljedeće godine, Ljupko i Kara se opet igre i oni dva, tri puta i pitao, kaže, de, gospodin, pa kaže, neće više da igra fudbal, kaže, kažite mu da se ne plaši, da bude moj gost, evo, ženit ću ga ovdje, sve kao bi sve, no super, daću mu što hoće. Ispostavilo se da je stvarno genijalac, znaš. Dobro, ja sam malo ispod dripača, ali što, nisam, vređuje. Da, posle Buffala se vraćate iz Amerike, vraćate se u Voždovac i završate fudbalsku karijeru u Sinđeliću, da, tako bilo. Jeste, jeste. Ako bismo sad, svakako ne može u jednu emisiju da stane ceo vaš život i životna priča, ali ako biste izdvojili šta je kruna karijere, koja je najbolja utakmica koju ste odigrali, da, najbolji gol, jel se sjećate nekih najboljih momenata igračkih? Ne znam, meni su sve utakmice, ja sam volio samo da pobedim, ja sam živio za pobedu, Zvezda je bila taj tim koji smo 90% utakmice dobijali stalno, tako da nikad nisam ono patio. Recimo sad neki igraš, da, gol, da ne nabrajam i koji su, neću. Pa kaže, jao, to je moj život i pa ja sam znao da ću ja, niko od nas ne zna kad će da gol. To su priče za decu. Tako sam ja u Liverpoolu rekao, daću gol, pa sam slučajno dao. Znači, kako, ko može da ti garantuje što daće gol? Tako da, mnogo sam utakmica odigrao, mnogo velikih utakmica sam odigrao, što mi je drago, jer to što sam ja video, ceo svijet sam prošao sa Zvezdom. 100 puta sam igrao proti Reala, proti River Plate-a i tako dalje, u Brazilu gdje nismo igrali, ma gdje god smo bili, Chile, Peru, Argentina, Brazil, sve gdje god smo igrali, to je mnogo lepo zadovoljstvo i doživljaj. Golovi, uopšte, daš gol, ko da ga i ne daš, na kraj krajeva, to mi je bio i posao da dam gol kao špic igrač, mislim. Da. I tako da, ne mogu, mnogi lepi su mi golovi, mislim da mi je najlepši gol protiv Liverpoola u Beogradu. To leo mnogo, Mijan je ustao i krstio se. On komunista se krsti da Cole da leo mnogo gol sa 30 metara, to je nenormalno. Stalo me zaprkavao, da. Desno krilo Janković igrao je večeras dobro. Jurio je kao vihor i često bežao odbrani gostiju. Bila je to jedna od njegovih najuspešnijih partija u crveno-belom dresu. U 40. minutu Janković je postigao možda do sada najlepši gol u karijeri. Pogledajte pogodak sniman iz drugog ugla. Mislim da je to jedan od lepših golova, ali... A dosta ste toga, kako bih rekao, i odbili. Dosta ste toga proživjeli. Evo sada smo dotakli samo neke životne zanimljivosti. Tomu Zdravkovića, Šip Messinga... Ma kako ne, pa jadu nevjerovatnih i Šabana, ljudi. Ja sam se družio sa Acom Matićem, sa Šabanom, ja sam volao te pevače, narodnjake, jer sam uživao, volao sam kafanu. Ja sam Bohem i volao sam kafanu, volao sam život, volao sam prod, volao sam da vidim kad onaj zaspi za stolom čovjek, pa ne može više ili traži, da, pa mi naručiš piće, pa Milina gledaš kako on pije. Mislim, to su dožive koji ljudi koji ne znaju šta je kafana, ne mogu da pričaju. Tako da sam ja jedan Bohem, volio sam stvarno život i dan danas volim kafanu, volim moje društvo, moje prijatelje. Stalno dolazim i družimo se i u ovim vremenima kakvi su. Hvala Bogu, evo 75 godina imam. Još mislim da mogu još koju godinu se nešto prošrcujem, mada ne. Ali nikad se ne znam. Ne znam šta kajem, šta mi je lepo, šta nije. Mnogo sam imao lepih trenutaka u životu. Pogotovo sa Zvezdom 99%. Ta putovanja, to zafrkavanja, ali ne znam, ne bi mogao da vam kažem bilo koju utakmicu ili da je baš nešto. Sve su mi drage, sve su mi dobre. Volio sam i da igram kad sam igrao i za Sinđelić i za Voždovac, isto mi lepa bila ta utakmica kao recimo protiv Reala, šta ja znam. Znači nije, ljudi drugčije to gledaju, ja gledam to drugčije. Meni su sve te iste utakmice. Ti moraš da igraš, pa moraš.
zadužen si da daš gol. Tako, ako ne daš, nema veze, ali ako daš, znači dao si ga. U čemu je problem? I onda ja kad to najviše mi nervira, kad neko kaže, znao sam ću joj dam, kao Pavkovi. Znam da ću joj dam, dao sam i znam da ću joj dam. E, daću i u Milanu gol. Ne možeš da govoriš i daći u Milanu gol. Nije to to. Znaš, veliki igrači pa ne mogu daju takvi izi. Ali dobro, on je mlad dečko i razumem ga. Znaš, željan je bio. Ali dobro, eto, mislim, to je, ne mogu da ti kažem koji gol mi je baš onako izuzetno drag. Cole, hvala vam na izdvojenom vremenu i na ovakvom lepom razgovoru. Nema na čemu, nema. Kad god vam nešto treba, eto, ja vam stojim na raspolaganju. Ja sam ovdje svaki dan i stojim na raspolaganju. Sa društvom, pa, u kafani? Pa eto, de, evo kafana, gdje ćemo mi nego da. To je moj život. To je moj život i ja ne mogu bez kafana. I kad sam bio mlad i ovako matur, volim kafanu i to je, i kafana ima dušu, ima neki život, nešto što retko ko to može da priušti. Jer nije isto sedeti u kući sada da pričamo ili u kafani. Ne može biti. Sve poslovi se završavaju najbolji na svetu u kafani, ili tako? Da. Kafana je jedino što je ostalo od ostalog Beograda. Tako je. Nažalost, evo to što duh sada kafana. Ne možemo da izlazimo nigde što je zatvoreno. Ali dobro, valjda će i to da prođe jedan puta pa da opet sedimo. Ova kafana ima dušu, ova kafana je jedna od najboljih kafana u Beogradu. Treba da dođete da probate. Ja vas zovem kad budete bili raspoloženi, dođete kad počnete raditi kafana, da vidite kakva je ovdje hrana. Božanstven. I osoblje kako je. I plus kad dođu ljudi sa strane, oduševe se. Iako je vlasnik, navijač Partizana, ali dres Crvene zvezde ovdje. Da, pa šta da radim, nema veze, to je život.